Miljana Kulić je rešila da dominira i da bude glavna na žurci. Ona je krenula na političkog analitičara Slobodana Josipovića i na taj način je sprečila rađenje nove ljubavne veze između Slobe i Vivien Kurtović. Ona je zgrabila Slobu i zanosno zaigrala uvijajući kukovima i nudići svoje telo. Poznata Nišeljka je pohotno gledala u Slobu i svima je bilo jasno da je on njena žrtva, kao što je to bio Terza prethodnog utorka. Politički analitičar je očigledno uživo u Miljaninim zagrljima i nije mogao da veruje da je prošle godine u ovo vreme sedeo usamljen u kući na Tinderu, a da se danas za njegovu naklonost bore čuvena Miksi i Vivien. Da situacija bude još komplikovanija, pored je stao i Miljanin bivši dečko Nenad Macanović Bebica, koji iz prikrajka gleda šta radi ovaj diplomirani pravnik sa njegovom bivšom devojkom. Kako će ovaj ljubavni četvorougao dalje izgledati i kako će se razvijeti, ostaje nam da vidimo. U svakom slučaju, ispod videosnimka najpopularniji komentar je glasio: Miljana Kulić je našla novog dečka u zadruzi.